Ćao, ja sam Jasvištajn, ovo je naša emisija zbog sira da odgovaramo na vaša pitanja. Ovo su moje drugarice, trenutno se nalazimo na moru, tako da hajmo da odgovorimo na vaša pitanja. Mame ti pitanje. Komanca. Idemo sad na prvo pitanje, Ivana će da čita. Zašto ne pijete alkohol u klipovima? Ovo je sokor borovnice. Koja je poznata ličnost koju hoćeš da upoznaš? Jessica Alba. Johnny Depp. Jaseštajn. Kada ste poslednji put prebila Milana? A ne. Petus položaj, spašava, testi se. Kada si bio mlađi, kojim poslom si želeo da se baviš? Tada sam imam dva posla. Prvo sam tada da imam autoperionicu, pošto sam volio da se igram sa crevom, a drugo sam tada da imam glumac. Alo bre! A drugo tada sam imam glumac kao Jim Carrey, tako da... Da. Living the dream! Volio sam da se igram sa crevom, hoće biti jako dobro. Jako, da. Pitanje za drugarice. Šta mislite o Milanu? Kakav je drug? Ivana Petusu jedan! Milane, gde kupuješ hleba? U mesari! Kako ste se upoznali? Pa mi smo zajedno svi išli u razredu u osnovnu školu, ali Mario znam još od pelena. E sada, ja sam prvi put seo u klupu sa Ivanom i mi smo pravili od gumica Johnny Bravo koji gleda televizor. A Sofija? Pa Sofija je tu bila negde sa strane. Kakav je Milan? Da li sluša? Alo. Molim, šta? Se rekla nešto? Da. Ajmo da napravimo malu pauzu uz naš novi serijal Dnevne doze dedatoze. Vreme je za još jednu epizodu Dnevne doze dedatoze. Ko rano rani, dan bliže sarani. Vidimo se u sledećoj epizodi Dnevne doze dedatoze. Je li Milan zaljubljen? I kako izgleda kad jeste? Jako smešno! Jako smešno! Pijemo za to! Sad ćemo pijemo na svako vaše glupo pitanje. Koliko vaše druženje traje? Igraš li LOL? Igramo Sims 2, Pet Society Need for Speed. Sims 2 Pets. Mnogo lepo. I Seasons. Sims 3, 4 stranje. Igrate Sims 2. 4. 4 izašlo sad. 4 je tek Kad da neko stoji. 4 izašlo sad i košta 86 evra. Ili download for free on Pirate Bay. Arrgh. Kakav je pesak u moru? Suv. Kada bi sela duha iz lampe i on nam kaže neka poželi svaka po jednu želju, šta bi poželi? Da odem u Španiju. Da nam Tajland, da nam Brazil. Ne, požela sam da vratim nazad. Brate, ne, ovo kako je You ruin our happiness. Vreme je za još jednu epizodu Dnevne doze dedatoze. Ko laže, taj krade, a ko krade, taj ide u političare. Vidimo se u sledećoj epizodi Dnevne doze dedatoze. Zašto ste otišli u septembru na more? Zašto ne pre? Zato što neko ide u školu, a neko na more. Like navigators. Da li Sofija, Ivana i Marija znaju da plivaju? A ti, Milane? Opišite Milana jednom rečju. Idiot. Govance. Spiš. Šta je najbolje što ste uradili na moru? Milane, jesi izgoreo? Evo gorim. Milane, šta radiš za zabavu? Pa, volim duge šetnje po mesečini, volim da čitam jedan dobar roman, volim isto da gledam u zvezde, da bacam kamenje po ženama, šta? Šta radiš kad si sam sa devojkom? Omiljena piće? Voda. Vatra. Živeli. Keša, vjetar. Koja je najveća avantura na ovom moru? U večerašnjoj epizodi biblioteke. Koga pozdravljate?
mamu i tatu i sve u studiju, i Huga, i Hugolinu, i sve Hugiće. Jedan aplauz za svako kreativno pitanje koje smo danas dobili. Postavite neko kreativno pitanje za našu sledeću epizodu zbog sira. Hvala vam za svako kreativno pitanje u ovoj epizodi i vidimo se. Ćao! Aplauz za svako kreativno pitanje koje smo dobili danas. Marija Zaka. Ja jedno moram. Ćao, ja sam Jaseštajn, ovo je jako disturbing, jer me maze. Kada ste zadnji put gledali Milana? Ne! Milana, jako si mekano za nam udaraš. Možeš da ti baš bum. Te bacimo jednostavno vam, ja? Ne, tu se... Zašto ste otišli u septembru na more? Zato što ne... Zašto ne pre? Gledamo zvezde, idemo strip klub, šta, ne, šta. Ba-ba-da-ba-da-ba-da.